Dobar dan, poštovani gledaoci televizije Helmcast. Danas na duhovnoj trpezi imamo našeg velikog pesnika, književnika, novinara, šta sve ne, trebalo bi pola sata da navedem čime se sve naš gost Veselin Dželetović ne bavi u životu. Dobar dan, Veseline, i dobro nam došli. Dobar dan, bolje našao. Najmilije mi je kad kažu da sam pesnik. To mi je nekako najdraže. To sam već čula. Ali ti si se bavio i novinarstvom, član si Međunarodnog udruženja novinara, viši si savjetnik Srpske kraljevske akademije nauka i umetnosti, nosilac više međunarodnih i domaćih nagrada za književnost, za određena svoja dela i između ostalog javnost te najbolje poznaje kao pisca romana Srpsko srce Johanovo. Od čega da počnemo? Šta predlažeš? Pa od poezije, mislim da je bilo to najbolje, pošto sam rekao da mi je to i najmilije. A poezija je i pokrenula taj roman o kome pričamo. Znači, ja sam napisao jednu poemu daleke 2006. godine sada, koja je u meni proizvela takav bol, taj događaj o kome sam čuo, da sam tu poemu napisao za 2 sata. I dan danas se pitam da li je moguće A4 formata, 5 stranica napisati za 2 sata. To je jednostavno izašlo iz mene, izletelo. Kasnije su mnogi, pošto znate i sami da je po književnom obimu to malo delo, ne možete zasebno da je objavite. Ja sam onda odlučio da je objavim na internetu. Mnogo ljudi je pročitalo, oduševljeni su bili i jednostavno su me oni naterali da te gorke stihove pretočim u roman i ja sam to, hvala Bogu, i radio. Međutim, roman je zasnovan, to je na zajedničkom istraživanju sa italijanskom novinarkom Marijom Linom Vekom, je li tako? Marilina Račel Veka, ne. Ona je napisala knjigu o Francuzu koji nosi srce Srbina. Za nju slobodno mogu da kažem... Knjiga se zove Vučje srce. Vučje srce, da. Je li prevedena kod nas? Jeste, mi smo bili izdavači drugog izdanja. Poeta, je li? Poeta. Kad smo se mi upoznali 2010. godine na Pravnom fakultetu, onda smo odlučili da objavimo 2 istine u jednoj knjizi i mi smo zajedničku knjigu objavili, Vučje srce i Srpsko srce Johanovo. I evo, hvala Bogu, ovih dana sam čuo da je u Italiji sad urađen i prevod moje knjige na italijanski jezik. Tako da ćemo i u Italiji, već smo našli, ona je našla izdavača, ona je iz Rima, inače književnica i novinarka, našla je tamo izdavača, tako da će i ta istina o stradanju Srba na prostoru Kosova i Metohije da zaživi u Italiji, što je važno jer ona je pisala o slučajima ne samo trgovine organima, nego i radijacije i trovanja italijanskih vojnika, tako da njih ta priča zanima, tiče se lično njih i mislim da će ona imati tamo velikog odjeka. Da, u Italiji je bilo i puno tužbi porodica vojnika koje su tužile za teška oboljenja, je li tako? Da, preko 300 vojnika je obolelo, a ima indicije da ih je 3000. Reci mi, samo rekao si da je u Vekinoj knjizi reč o Francuzu. Da, ona je pisala 12 slučajeva tragedije srpskih civila. To je uvek važno napomenuti. Mi pišemo o civilima, ne pišemo o vojnicima. Poenta ove priče, zašto ja insistiram da se priča o zločinu? Zločin je zaokružen ćutanjem. Vi ne smete ćutati o zločinu, da se ne bi ni ponovio. Ali ono što mene boli u celoj priči i zašto insistiram na tome, je da ta naša braća i sestre, o kojoj pišemo i ona i ja, oni nisu stradali u ratnom vihoru. Oni su stradali u doba mira. Znači, koliko god jedan Tači, Zmija, jedan Ramuš Haradinaj, kapetan Sulejman ili ti zlikovci tamo, koliko god oni treba da odgovaraju za svoje zločine, toliko isto treba da odgovara i međunarodna zajednica koja je to dozvolila.
Znate, ući u kuću nečiju, izvući čoveka iz kreveta, domaćina, radnika i odvesti i na tako svirep način uraditi da bi finansirali tu terorističku organizaciju, to je nešto zašto i ta zajednica koja je dozvola mora da odgovara. Zamislite samo Starogradsko, 14... Znači, da su to vojnici pa da nekako pokušate da shvatite. Ne, civili. I to je stravičan zločin i jednostavno moramo toj međunarodnoj zajednici da ukažemo, ponašat će se isto. Gde god se pojave da tu pravdu svoju provode, takozvanu, radit će isto ako neko ne bude kažnjen. I upravo zato mislim da mora neko da snosi krivicu za to. Da. Ti si rekao i da su ova vaša istraživanja koja će se kasnije naći u dve knjige tvojoj i Marije Line Veke, rađena pre izveštaja Dika Martija o trgovini organima na Kosovu i Metohiji. Da, s tim što njena su istraživanja. Ona je preko 100 puta bila na prostoru Kosova i Metohije. Ona je tamo spoznala pravu istinu šta se dešava. Ona je, zato ja kažem da je div žena, ona je odvela 200 srpske dece u Rim da vide kako je život van bodljikave žice, kako je život u slobodi. I ona se baš bavila istraživanjem. A pred mene ovaj slučaj bačen kao zadatak. Ja sam upoznao slučajno tog Nemca koji nosi srce Srbina i ja sam napisao priču o tome. Međutim, na množini naših promocija, mi smo imali preko 300 promocija tog romana, mene su prilazili ljudi koji su mi govorili za mnogo stravičnije zločine od ovog o kome sam ja pisao. Znači, mnogo stravičniji zločini trgovine organima. Oni su mi rekli da su cene organa u to doba pale nekoliko puta, jer je ponuda odjednom bila mnogo veća. Tako da i ja tek mislim da pišem o tim zločinima, ali kažem, u to doba je ona stvarno dala nemerli doprinos za širenje istine o stradanju Srba. Znači, Dik Marti i međunarodna zajednica podigli su nešto prašine, a u stvari ništa se nije dogodilo. Niko nije odgovarao. Neće se ni dogoditi. Ja poznajem mentalitet Šiptara. Vidite, svako ko se drznuo da progovori o trgovini organima na prostoru Kosova i Metohije, on je ućutkan. I Dik Marti, i Karla del Ponte. Oni su svako, to je ulog ogroman. Znači, to je njihov prodor ka Rusiji. To su veća geostrateška i geopolitička pitanja od ovog slučaja o kome mi pričamo. I jednostavno će oni ćutati o svakom tom zločinu. Njima nije u interesu da se priča o tom. S druge strane, poznajući Šiptare, pogledajte samo u slučaju Ramoša Haradinaja. 9 svedoka je ubijeno. Ko zna koliko je zastrašeno. Znači, za razliku od Srba, Šiptari ubijaju svoje izdanike. I tu neće smeti da progovore, sem što ja kažem da se uznam u Boga i verujem u to. Da je taj zločin koji su ti zlikovci počinili tako veliki, da će oni morati da progovore da olakšaju dušu. Ja ne verujem da mogu da zaspu noću sa tim scenama, sa tim šta su radili i već je jedan od tih zaštićenih svedoka progovorio. A ja se nadam da će ih biti sve više i više i da ćemo te naše stradalnike, čiji delovi tela su zakopani, ko zna gde, makar dostojno se hraniti, ako nešto drugo. Što nisu uradili svi ovi koje smo pomenuli, međunarodne komisije, istražitelji i tako dalje, sada radi tvoja knjiga širom naših prostora, zatim po inostranstvu gde držiš promocije. Gde je bilo ovako najbolje, najupečetljivije? Izgleda je to što si rekla sad predodređeno, tako kao što sam ja dobio taj zadatak da širim tu priču i tu istinu. Ona sama potiče ljude na dalje delanje. Znači, roman je preveden na, ne znam ni ja više, 12 jezika. Koliko izdanja je imao kod nas? 14 izdanja. 11 izdanja je rađeno u 10.000 primjeraka. To je ogroman tiraž za Srbiju. Samo 11 izdanja. Ona jednostavno, ja nisam nijedan prevod platio. Znači, ja sam platio samo engleski prevod, prvi koji je. Sve ostale prevode sam dobio džabe. Taj roman tera ljude da reaguju. Znači, ne mogu da verujem da reperi pevaju tu poemu. Pogledajte, na internetu, znači, grupa, mislim da se zove Don Stero i tako nekako, peva Srpsko srce Johana. Peva Voja Bilbija anđelskim glasom. Duhovnik našim stradalnicima u Haagu.
peva se uz harmoniku, peva se uz gusle. Jednostavno, kogod dođe u dodir sa tom knjigom, tera ga ili da je prevede, ili da... Meni je došao u poetu čovek, ne sećam se više godine, mislim da je bilo 12. ili 13. godina, i kaže, gospodine Đoletović, imam za vas poklon. Rekao, izvolite, kakav poklon? On iz jedne kese vadi A4 format, negde oko 1000 strana, kaže, evo ga scenarijo za vaš roman. Ja sam ga napisao. Ja pregledam, gospodin išao u detalje, kuda ide teniska lopta, mislim da vam ne pričam, profesionalno urađeno sve, i ja ga pitam, dobro, u slučaju da bude film, da snimi film, kakve su naše obaveze? Ne, kaže, to je besplatno za vas. Ja sam, kaže, roman snimio u svojoj glavi, ovo dajem vam. Tako da, jednostavno, ta priča svakoga tera. Ko što je mene naterala da pišem, mnogo, mnogo ljudi je potakla da ili pevaju, ili pozorišnu predstavu žele da snime. Za film je bilo toliko interesovanja, ne mogu da vam kažem, ne mogu više da se setim svih reditelja koji su želeli to. Čak i čuveni Nikita Mihalkov govorio. Nikita Mihalkov je dobio ovo, ja ponosim se ovom knjigom, ova žuta knjiga. Na ruskom, da, prevedena. Na ruskom, ponosim se jer je protojere Aleksandar Torik, čuveni pisac Flavijana, ti znaš o kome se radi, a njegova izdavačka kuća je objavila u Rusiji, Flavijan Press. Pazi, to je roman koji ima 4 ili 5 izdavača van Srbije. Znači, iza mene ne stoji nijedna zvanična institucija države Srbije. Nemam nikakve pomoći što se tiče... Ti si svoja autorska prava izdavačima u inostranstvu dao besplatno. To je... Pa meni je važno da se širi istina o stradanju mog naroda. Znači, 3 izdanja već imaju u Rusiji. Ova knjiga koju vidimo pored nje, to je knjiga koja je imala svoju promociju u Jerevanu. Jermenski izdavač, na što sam izuzetno ponosan. Takođe, pročitao je prevodilac knjigu, oduševila ga je i žela jednostavno Anuš Balajn da to prevede, to je učinila i promocija je bila tamo. Sada se radi ta zajednička knjiga na okretanje, sa jedne strane Vučje srce, sa jedne Srpsko srce, Mariline Veke i mene u Rimu. I izdavač je Rim. Znači, zamislite, bez pomoći države, da roman sam tako širi tu priču i da sam nalazi izdavače, da sam nalazi prevedenije na sve jezike. To je već bila tema naših duhovnih trpeza, na koji način se država odnosi prema značajnim. Ako ne delimo, onda makar dokumentima, kada smo ovde u studiju imali kao gosta Nenada Milkića, i rečeno je da postoji neka vrsta blage i tihe ignoracije. Niko se nije oglasio da ponudi... Ovo nije priča za Evropu. A mi idemo u Evropu. Ja insistiram da se ti ljudi kazne kojima mi ide. A mi smo davno u Evropi. Mislim, ne mogu sada jednostavno insistirati na tome da se kazne ljudi koji su krivi za nešto. Za stradanje mog naroda. I to je nešto na čemu ja insistiram. A tražiti da neko zvanično insistira na tome, želite da vas prime negde gde su oni, gde su njihova pravila, gde su njihovi uslovi, mislim da nema nikakvog smisla. Tako da, jednostavno moje je da pričam o tome. Da li je ovo knjiga koja će, šta misliš sada iz ove perspektive, iz ovih svojih godina, obeležiti tvoju biografiju i tvoju... Pa već je obeležilo. Znači, ja sam ostao u senci svega toga. Ja sam pesnik, mene niko ne prepoznaje kao pesnika. Ali čim se spomene Srpsko srce, Johanova, svi znaju. Napisao sam, na primjer, knjigu na koju sam izuzetno ponosan. Poslednji srpski car Jovan Nenad. Prva knjiga o Jovanu Nenadu. To beše 2009. ili... 2007. sam objavio tu knjigu koja je doživjela prošireno izdanje, jer sam insistirao na tome da bude to jedna naučna priča, kad sam prikupio mnogo podataka. I sad meni je krivo... Ja ne mogu, znači, ni tako jaku knjigu, gde su mi recenzenti bili akademik Vasilije Krestić i Ivan Pejin, dva najveća poznavaca oblasti Vojvodine, koja je prva knjiga o tom čoveku, ja ne mogu da krećem u priču sa njom, jer Srpsko srce i dalje traje. Evo, i ono traje 7 godina. 7 godina, nesmanjenom žestinom. Ja na primjer, ceo juli mesec imam zakazane promocije. Ali svugde me zovu za Srpsko srce Johana.
ne kao pesnika, ne kao za druge knjige. Ali ja kažem, to je neki zadatak izgleda koji sam ja dobio i koji moram da zatvorim. Jer ja mislim, ako Bog da, pa se snimi film. Film poznato ko što je Nikita, na primjer. Režisera, mislim kad bi javnost videla tu priču, da bi ta nakazna tvorevina zvana država Kosovo i Metohije pukla kao mehur od sapunice. Jer kad bi javnost videla šta je dole stvarno rađeno, kakva je dole istina. Pogledajte, oni su sa lažnim pričama, lažnim izbeglicama, koji se vratili u roku dne, niko ne pominje danas gde su srpske izbeglice. 250.000 koji se nisu vratili. A niko ne priča o to. I hiljada koje su tih odlazile. Plus što smo bombardovani zbog toga. Plus hiljade stvari koje su pokrenute. Jednostavno, taj film, mislim da bi tu istinu stradanja Srba i prikazivanja pravih krivaca za sve što se dešavalo na ovim prostorima bio i takako poželjan. Međutim, to je skupa igračka, tako da kažemo. Ali mi kad smo odneli, evo daću primjer Nikite Mihalkova. Kako sve se otvara za ovaj roman, bez da ja to želim. Samo sam čuo da dolazi Nikita i da ima premijeru filma Sunčanice u Beogradu. I palo mi na pamet, bilo bi dobro da dobije naš prevod na ruski koji imamo, u to doba nije bio ovaj prevod urađen, da mu damo da pročita. I to samo sam pomislio, znači. 3 dana pre promocije filma, zove me prijateljica, Ljilja, i kaže, Đele, imam 3 karte za tebe, za projekciju Sunčanice. Rekao, bravo, hvala ti. I sad ja razmišljam koga da zovem. Rekao, najbolji mog prijatelja Branka Babovića, ili ti Đuru Palica iz Kursađija, i rekao, povešu mog prijatelja Mišu Čurovića. Krenemo tamo, odemo u Sava centar i Banju i ja se razletali po Sava centru da nađemo Nikitu, da mu damo taj roman i nismo uspeli u tome. Gde god dođemo, on je već pre minut otišao. Okružen ljudima. Odgledao mi promociju, bilo je stvarno premijeru, bilo je fenomenalno. Slovenska duša, kako zna da napravi film. I na kraju premijere, on izlazi na scenu, pozdravlja publiku i kaže, želim da se zahvalim svom montažeru, Zajec mislim da mu je prezime, na genijalno urađenom filmu, na saradnji, i da mu čestitam rođendan. I poziva ga da izlazi na scenu. Izlazi gospodin na scenu, kad Mišo mene rukom, Đele, pa kaže, to je muž najbolje prijateljice moje žene. Mi okrenemo taj telefon, dobijemo njegov broj, pozovemo ga, on nam se javi posle 10 minuta, čuje o čemu se radi, mi mu damo roman, on ga odnese Nikiti, posle mesec dana nas zove i kaže da je Nikita pročitao to za noć i da je oduševljen. Da će se pozabaviti tom temom kad završi snimanje filma u Tursku. I to je nešto što je nama mnogo značilo, daj Bože da on piše o tome. Na tome je ostalo za sad. Na tome je za sad ostalo. Mislim, mnogi su želi, Kusturica je želeo da ubaci unuka Dostojevskog kao glavnu ličnost, imaginaciju, što bi, ja mislim, bio vrhunski film. Ali ja to nisam dozvolio iz jednog razloga. Ovo je moja borba za moj zavičaj. Za Kosovo i Metohiju koji je okupiran. I ja znam da ćemo se mi tamo vratiti veoma brzo. Mi smo ga gubili kroz istoriju mnogo puta. Ovi danas koji kažu da smo izgubili Kosovo i Metohiju, nek se sete samo da je kralj Pera nosio celu državu na 4 vola kroz Albaniju. Šta su sve oni prošli i nisu kukali da nema. Da je izgubljeno, a pogotovo mi danas. Tako da ja kažem, bitno imati tu veru, što se kaže dogodine u Prištini. Jednostavno, tamo je sve naše. Tamo je Metoh, 60% je Metoh. Tamo je naša pećarša, naša namastarja, sve. Započinješ onu priču od koje ja plačem. Jer ja sam 1000 puta isto tako pomislila i rekla kad Dželetović na promocijama progovori o Kosovu, ja samo mogu da plačem, zato i ne dolazim. Pa naše je tamo sve, svesna si toga. A mene mnogi pesnici pitaju, kažu, ti si rođen tamo, pišeš o tome. Kaže, zašto mi pišemo, nismo ni bili tamo. Ja im samo odgovaram da je to zato što je, i to stvarno mislim,
da su Kosovo i Metohija u genu svakog Srbina. I nalaze se u svima nama i progovoriti svakog od nas. Pre ili kasnije, jače ili slabije, ali će progovoriti. I jednostavno to je tako. Ko nije shvatio vrednost Kosova i Metohije, ne može shvatiti ni ovu priču. Govoriš o svom pesništvu, pa se ja sećam pesme Staroj majci, Starica na pragu. Da li bi mogao neki deo ili celu pesmu? Teško pesnika natrenuti. Sigurno je lepo da je čujemo. Pa tu sam pesmu, ne sme ni jedna srpska žrtva da bude uludo. Moramo popisati makar imena i dostojno se hraniti te ljudi koji su stradali. A nažalost, naša tragedija je što najviše u ratu ginu naši civili. Zato jer srpski vojnik se veličanstveno bori, ali nas napadaju na te civile. I upravo sam tim civilima, tim majkama srpskim posvetio ovu pesmu koju kažeš da recitujem. Ono što je mene potaklo da je napišem je to što su one znale da dolazi ubica. I one su znale da će biti ubijene. Ali nisu mogle da napuste tu kuću gde su živele 80-90 godina. To je bilo jače od njih. Nisu htele da pobegnu. Ostale su tamo, bile su ubijene. Čuvarke. Ja kažem, ostale su u večnosti, u našim srcima i ovoj pesmi koji sam njima darivao, a koja se zove Nehte majka. Ponekada noću, kad mi klone telo, iz daljine zavičaj zaboli, pa dozove moje rodno selo. I sećam ga, ko da još postoji. Zaboravim tada one muke, sve nevolje, teškoće i boli, pa mi usnu same krenu ruke, da zagrle koje srce voli. Otišli smo u vihoru rata, jer pogani, toj ne verova smo, kao sliku u okviru vrata, uramljenu majku ostali smo. Nehte stara, preko kućnog praga, planinu bi lakše preskočila, neće noga lutati bez traga, kad bi kuću svoju ostavila. Nehte poći, nije bilo sile, samo reče, neće niko mene, te su reči možda presudile, ako krene, znam da će do svene. Ispred kuće mahala nam dugo, kao da je suze sakrivala, htedoh nazad, htedoh moja tugo, ali napred neće plakala. Već sutradan popališe selo. I u njemu sve časne starine ne dadoše da vidimo telo, jer ga nema večaka prašine. Zbog tog noću često i sam skačem, jecam, ridam, budim se u znoju, pa iznova neutešno plačem, što sam majku ostavio svoju. Nema kuće, nema ni ognjišta, nestala su mnoga lica draga, izbledele i slike zgarišta, samo majka još maše sa praga. Šta reći? Nikola, pravimo pauzu, popušimo jednu cigaru pa ćemo lepiti dalje. Jao, Bože! Tako, Veseline, pesnik... Pesnik o Kosovu, o zavičaju. Plemeniti vitez od Kosova. Tako je i jedna od tvojih prvih zbirki, je li tako? Da, i u biografiji piše... Iz 2002. U biografiji piše, kaže, rođena polu uledu Ana od nebeske Srbije, sa njoh od između iluzija i bdi nad Kosmetom. I to je nešto u što ja verujem za što se govori. I tako je suđeno. Evo ga, i srpsko srce. Ja kažem, čim budemo oslobodili Kosovo i Metohiju, prelazim i pišem samo ljubavnu poeziju. Do tada pišemo... Dotle je ova misija i zadatak. Malo smo u pauzi razgovarali o caru Jovanu Nenadu. Kažeš da je to manje više nepoznata priča ovde nama Srbima. O našem velikom caru, velikom junaku i da je malo bilo sreće, istorija bi možda krenula u nekom drugom pravcu. Pa, jedna da kažemo, beznačajna ličnost, ali u sklopu te istorije mogo i da bude veličanstvena ličnost, da ga nisu ubili normalno. Krenuo sam da pišem o kosovskom boju, pošto mene sve rane moga roda bole.
I stvarno sam to, jedno 4-5 godina sam radio na tome i tu ću knjigu možda i objaviti, još uvek. Ne znam ili imam toliko drugačijih istina od zvanične istorije, pa se malo i plašim da li smem to da objavim, zbog sebe. Zbog svog naroda. Kako misliš? Pa drugačije su neke, ne bi sad ulazio u to, ništa nije onako ko što piše. Znači, jedna veličanstvena pobeda koja nije uticala nešto. Marička bitka, na primjer, bila mnogo značajnija i važnija. I mi smo iz Kosovskog boja izašli kao pobednici. Srbija je bila veća, despota Stefana. Mi smo pali 6 godina posle Carigrada. Mislim, i ti Branković su jedna od najčestitijih porodica koje postoji u srpstvu, koji su dali mnogo za srpstvo. Taj sukob između Brankovića i Lazarevića nastaje 1442. godine. U drugom, gde su nastupaju kao vazali, mislim, nebitne su te priče sada. Važno je ono, dok sam kopao po tim, ti si novinar, pa znaš kako već ide. Arhiva. Po tim arhivama. Znači, svugde mi se pojavljivalo ime Crni čovjek, Jovan Nenad. I jednostavno, pošto ja obožavam Jesenjina, znaš ono njegov Crni čovjek, na krevet mi seda, Crni čovjek mi ne da da zaspim svu noć. Tako i mene taj čovjek počeo da muči, ko je taj Jovan Nenad. Krećem u neku ispitivanje neke građe i svugde nalazimo njemu malo podataka, stranica, dve, Ivićimo nešto više, ali svi srpski pisci pominju njega. I jednostavno me zaintrigiralo da vidim koja je ta ličnost. I ja ostavljam tu priču o Kosovskom boju i posvećujem se Jovanu Nenadu. 2,5 godine svog života sam ja posvetio istražujući te podatke, izučavajući građu. I napišem knjigu na koju sam izuzetno ponosan. I pogotovo što su iza nje stali kao recenzenti Vasilij Krestić i Jovan Pejn. Knjigu koja govori o jednoj vanserijskoj ličnosti, najvećem vojskovođi možda u Srba, za koga 95% Srba nije čulo. On se pojavlja posle Mohačke bitke, znači 1526. godine Ugri su jednostavno satrli. Turci su satrli Ugre za 2 sata, Lajoš II. Ugarski beži sa boja, gine u potoku i pošto se oslobodilo mesto za krunu, pojavljaju se 2 pretendenta. Ferdinand Harduški i Jovan Zapolja. Za Jovana Zapolju kažu i da je Srbin poreklom. Međutim, pojavljaju se i treći čovek, Jovan Nenad, koji kaže da je to srpsko i koji ima veću vojsku od oba pretendenta na krunu. Ja kažem da se on priklonio, na primjer, Jovanu Zapolji, pitanje je da bi Habsburška monarhija postojala. Da li bi to carstvo bilo. Jednostavno njega su Ugri, pošto on nije želeo da bude s njima, ubili na prevaru. Čovjek koji ima 600 telehranitelja, čovjek koji ima dvorac u Segedinu, u Subotici, čovjek koji je za godinu i po dana oslobodio sav prostor od Turaka. Znači, jedna izuzetna ličnost. Toliko je značaj bio njegov da su Hortijevci, fašisti mađarski, prvo što su kad su ušli u Jugoslaviju, prvo što su radili da su srušili spomenik Jovanu Nenadu. Međutim, hvala Bogu, jedno obnovljene, ponovo je tamo. To su 1991. ja mislim, društvo Sveti Sava da je uradilo i jedno ga stoji ponosno gleda. Ta njegova misao da je to srpsko je pretrajala sve ovo vreme. Piše li nešto na spomeniku o njegovom značaju? Pa njegova misao je pobedila, to je ta priča koju kažem, jer Vojvodina je srpska, evo. Hvala Bogu, znači to njegovo verovanje. Zato i kažem i za Kosovo i Metohiju. Ukoliko budemo verovali, a mislim da svi veruju, biće sigurno to veoma brzo oslobođeno. Daj Bože. Koliko te Kosovo inspiriše i dan danas Kosovo i Metohija? Da ne zaboravimo. Pa, kako, zavičaj, mislim. Zavičaj i uspomene, to ne može niko nikad da vam uzme. Ono može da bude okupirano kao što je sada, ali ne može da vam ga uzme. Ja idem često dole, kad god mogu. Je li bilo na Kosovu promocije tvoje knjige Srpsko srce i ohrabrost? Pa nije, ja čekam to da bude završni čin taj, znači predoslobođenje to. Ne želim jednostavno da pravim dok ne budemo na tom nekom putu.
Mislim da je to ono pravo što treba da bude. Premda imam pozive, možda ću i napraviti neku promociju, čisto da, premda znaju svi moji sugrađani dole da čuli su već za roman, znaju o čemu se radi, mnogo njih je i kupilo i pročitalo. Možeš li ukratko da nam ispričaš sadržaj priče za one koji nisu čitali i koji će čitati te knjige? Pa evo, baš ukratko, znači, Nemac oboljevao teške bolesti srca, plus imao uvećano srce. Doktor mu kaže da je jedina šansa da ostane živ da se izvrši transplantacija organa. Upućuje ga na jednu humanitarnu organizaciju koja se zove Eurotransplant. Tamo mu govore da je na listi čekanja za srce, za tog donora na poslednjem mestu i da nema šanse da živ dobije to srce. Jedan od koordinatora, 70 koordinatora koji rade tamo, mu kaže da srce može i da se kupi. Ne znajući o čemu se radi, on kupuje to srce, operacija prolazi odlično, postoperativni tretman takođe. Nakon toga on želi da sazna ko je taj čovek zahvaljujući kome je živ, ko je taj čovek čije srce nosi, javlja se tom koordinatoru, plaća opet iznosu sumu novca, dobije ime i prezime čoveka sa Kosova i Metohije. Odlazi tamo da da pare porodici, misleći da je čovek zaveštao ko što su mnogi radili, to srce, međutim tamo spoznaje tu pravu istinu, šta se dogodilo, koju mi nikad ne bi saznali, ja kažem da nije dve božanske promisli. Prva je taj susret Nemca sa dečakom, on kaže kada je došao pred tu kuću koja je opasana bodljikavom žicom, to dvorište imanja i video dete, on kaže stegao je one bodlje, te bodljikave žice, tako jako dok mu je mali prilazio da nije primetio da krvari. A kaže kad mu je dete došao na metar od njega, šavovi od operacije su hteli da popucaju. Kaže to srce je htelo da iskoči napolje. Da li srce pamti, da li je to njegova sugestija, to ne znamo, ali je to prelomni moment da je on u intervalu od 3 godine dolazio na prostore Kosova i Metohije, a kad je majka deteta izvršila samoubistvo, silovali su Šiptari, petorica Šiptara, kad je vidio da je dete samo, on je dobio neobjašnjiv poriv da usvoji to dete. Dok to nije učinio, nije se smirio, on je usvojio malog na kraju, ali zahvaljujući tome je ispričao tu priču, koju mi nikad ne bismo saznali. Izgleda ti naši stradalici koji su otimani iz kreveta, iz kuća, bili primorani da potpišu neke papire kao da su donori organa, mislim, jer sumnjam da bi ko je Hipokrat položio zakletvu, radi operaciju, a da zna šta radi. Tako da, druga srećna okolnost, to mi je važno isto da se zna, je ta što su, imali smo sreću, Šiptari su kidnapovali ne samo Srbe, nego i Šiptare koji su bili lojalni državi Srbije. Ti ljudi su odvođeni u Albaniju, u privatne kuće, u podrume, tu čuvani, do momenta dok nije nađen kupac za organ, dal bubreg, i mi smo saznali da su svoji trojici, koji su bili tom Šiptari i dva Srbina, da je izvađen bubreg, a kad je nađen kasnije kupac za srce, prodate i srce. Za sve te ljude koji su kidnapovani, tražen je otkup. Ljudi su prodavali sve što imaju. Kuću, imanja. Samo da bi dobili svog najmilijeg nazad. Međutim, u 99% slučajeva bili su prevareni. Nisu čak dobili ni telo, a ne čoveka. Za tog Šiptara su tražili otkup njegovom plemenu. Albanac koji je čuvao tog Šiptara je poznavao njegove saplemenike na Kosovu i Metohiji. I javio im je, nemojte da plaćate otkup, već je ubijen. Tom prilikom je javio i za Jovana i za ovog i tako smo uspeli da tu priču sagledamo u celu. Istovremeno, taj vrtlog zločina se nastavlja. Nije se priča, ova strašna priča završila na Jovanu, nego je to snašla i njegovu udovicu. A šta je sa danas? Danas isto vi ne smete u Kosovo i Metohiji da šetate. Ja kažem kao pesnik, tamo su domarine najskuplji na svetu, jer se plaćaju životom. Pogledajte vi da li smete da odete negde sami. Te priče, ovo što oni šire, da je tamo multikulturalnost, multietničnost, med i mleko, to je laž. Ljudi žive u logorima pod otvorenim nebom. I to sve pred očima celog sveta. Očima međunarodne zajednice koja je poslala ljude tu da čine pravdu. Ako i čine sasvim drugo.
Kad će biti ta nova knjiga o Kosovu? Će ona ikad biti o kosovskoj bitci? Će ona biti napisana? Pa ne znam, vidjet ćemo to. To sve zavisi. Ja sam je završio već. Gde sam se dotakao mnogih stvari, mnogih ličnosti. I sad ulaziti u priču... Kog tipa je delo? Književno ili se bavi istorijskom? Pa, istoriografska monografija, tako da kažem. Idem na neke stvari, dokazujem sam sebi, a i čitaocu, ukoliko bude saglasan, jer svako doživljava knjigu na svoj način, na neke detalje, momente, na primer, koji se ne znaju. I ja sam samo te podatke dao. Na primer, da neko sultanu može da priđe nenaoružan u prisustvu dva komornika, taj zakon se donosi 100 godina kasnije. Da je to bilo uređeno carstvo, ko što je bilo na jedno od najboljih, taj zakon bi bio donesen. Sigurno da je morat ubije na prevar. Mnogi stvari se dotiče. Sile same, broja ljudi koji su učestvovali. Zamislite, Brankovići kažu nije došao. Upravo zbog tog naroda piše. Da narod ne pita nije došao, odakle da dođe. Da li istina može da... Da se zna ko je tu bio, zašto je bio, kad je bio. Mnoge stvari... Bajazit je 402. godine u Zlatnom kavezu, on govori kao rob. Mnogi ne znaju da su Ugri 1389. godine ušli 9 dana hoda u Srbiju, pokušavajući da je zauzmu. Posle Kosovskog boja. I onda 3 veličanstvene žene donose odluku da budemo turski vazali koji su 1000 km udaljeni, a ne ugarski. I te neke detalje pokušavam u jednu priču da uklopim, koja po meni mislim da je izuzetno realna. Ja ne dovodim u pitanje Kosovski boj koji je veličanstvena pobeda. Jedna, mnogi kažu Pirova pobeda, ali jednostavno to je moralo tako da bude. Pobeda je pobeda. Oni su imali snage koje su mogli kasnije da dovuku, imali su sve, ali jednostavno mi smo branili svoju teritoriju. Branili smo ono što je moralo se braniti. Zapad nas je ostavio i tu na cedilu. Znači, mi smo branili taj zapad, branili tu kulturu. Jednostavno smo ostavljeni sami sebi. Ostalo je zapisano da su zvonici Notre Dame objavila srpsku pobedu, hrišćansku pobedu. Pobeda nije sporna. Samo kažem, to je Pirova pobeda sa toliko. Ali ne kažem da nije trebalo stati na Megdan. Ipak, to se znalo kako se ratuje u to doba. I to su bili ljudi koji su pobedili. I to je meni veoma važno. Pazite, Smederevo pada 1459. godine. A Đurđe Branković u to doba ima jedini tvrdi grad Nekudin. I onda se tu pravi Smederevo. I onda on ponese i kletvu Jerine i Vuka Brankovića i on je čovjek koji je 80 godina rekao neću da budem kapetan da pređe u katolike. Znači, jedna porodica koja je sve dala, Grgori Vuk oslepeni, mislim, dala sultaniju, sve su dali za srpstvo. A jednostavno imaju tu ljagu na imenu koja je meni, pesma je to uradila. Izgleda je Marko Kraljević imao, kažu, najbolje guslare na dvoru i to je ta reklama, EPP i onda je to... Marketing. To je pobedilo. Turski vazal postaje najveći heroj, a veličanstveni heroji koji su baš dali sve i za srpstvo postoje iznenici. Znači, ta veličanstvena srpska istorija te inspiriše, uključujući i ovu nedavnu, koja traje. Da, s tim što mene boli najviše, što smo mi tu istoriju izgubili u tom komunizmu. A dok sam istraživao, na primjer, ja sam nalazio Đorđevića iz 895. godine podatke gde su navedena imena svih poklisara na dvore cara Dušana. Znači, mi smo imali činjenice. Naši dokaze su nestali. Balkanski rat, prvi, drugi i onda komunizam. Kao tabula rasa. Arhivi se čiste. Koji je krenuo da priča svoju priču koja je njima odgovarala jer su bili pobednici. I tad je većina učestvovala u ratu i oni donose te odluke. U ovom sad prošlom koji je bio, manjina je učestvovala, ne većina, ali većina opet odlučuje. Pa pogledaj sad kako se ophode
prema srpskim vojnicima koji su ginuli tamo i branili otadžbinu. Ista se ponavlja priča, sve će to narod pozlatiti. Čak i u ovom slučaju dotle seže da se proglašavaju kao za crne ovce. I procesuiraju i krivično gone za eventualne zločine. Te istorije velike koje mi imamo, koje nema malo koji narod. I da budemo ponosni na to. Nažalost, nas i ta nepismenost ubila. Ko danas brani ovu našu istinu o Kosovu i Metohiji? Zašto prelazimo svi na umetničku formu? Jer osjetiš nemoć, ne možeš ti da reaguješ u ovom svetu. Ko može da formuliše ovo što nam se sada događa? Pa ja sam to davno formulisao. Okupacija, drugi to vide na drugi način, političari na treći način, svako ima pravo da vide na svoj, samo ja kažem, treba da postoje neke stvari gde smo svi saglasni, gde svi verujemo u nešto. Ti si, Veseline, i predsednik udruženja pisaca, odnosno pesnika, poeta. Da. Ono veoma mnogo radi, vrlo je aktivno, ima brojne aktivnosti, svoje izdavaštvo. Dobitnik si između ostalog i nagrade za svoje delo, književno delo i svoj književni aktivizam Gradske opštine Čukarica za 2014. nagrade Matija Ban. Šta sve vi radite? Pokušavamo da spasimo poeziju. Ovo doba, kako ja kažem, velikog brata, malih ljudi. Radimo sve što je dobro i plemenito za dušu. Da ovu dušu malo... Imate stalne večeri, književne... Pa uglavnom, ne samo što recitujemo tu poeziju, mi radimo i te humanitarne akcije. Mi smo nosili knjige kad su Srbi dizali barikade na Kosovo i Metohiji. Odneli smo 3000 knjiga i postavili smo na najveću barikadu. Odneli smo knjige mnogim selima, mnogim organizacijama, udruženjima, bibliotekama. Mi smo bili u ovom najčuvanijem zatvoru ovde u Padinskoj skeli, gde najmanje kazna 18 godina. To su sve ljudi zbog ubistava i zbog najtežih krivičnih dela. Mi smo išli među njih. Odneli smo im 200 knjiga za biblioteku, recitovali. Oni su jednostavno bili oduševljeni uz dozvolu normalno upravnika i izašla su i tri tarobijaša da recituju i ganuli su nas pesmama. Znači, i kod njih ima te poezije sve prisutne. Gde god se održavaju neki, gde god možemo pesnički da pomognemo, da ulepšamo neki, upriličimo taj događaj neki, tu smo uz borce kad prave svoje proslave. Aktivni smo, družimo se, pravimo to. Poeta ima i neke velike pisce u svojim redovima, poznate. Pa, uglavnom, mislim da smo ponosni na te pisce. I kao izdavačka delatnost. Ko je recimo tu? Tu su... Pa, s obzirom na to kakve smo naslove objavljivali sve, čisto srpski naslovi, znači tu je, pretpostavljaš i Kovanda, Ljilja Bulatović, tu je Raša Smiljanić, tu su naša, svi sto naši prijatelji s kojima mi sarađujemo. Ja ću možda i pisati jednog dana o tim nekim anegdotama. Mi smo u doba kad niko nije smeo da objavi knjigu o Ratku Mladiću. Mi smo to uradili. Poeta čuvene Ljilje Bulatović. Znači, nama nisu dali da imamo promociju nigde. Po 200 policajaca nas ne čekalo u svakom gradu. Nas su pratili, prisluškivali. Ljilji su upali u stan sa fantomkama, 30 njih. Protiv knjige jedne. I tu je bilo takvih anegdota, na primjer, da recitovanje ispred kordona policije, neke stvari koje su nam posle svega i da kažemo ostale mile, ali mi smo istrajali na toj borbi da sačuvamo istinu, jer svako ima pravo da kaže svoju istinu i neka je svako čuje, pa da vidimo šta. Da li si dobio neko priznanje, neki telefonski poziv od nekog srpskog zvaničnika koji ti je čestitao na ovakvoj knjizi, na ovakvoj istini o Kosovu i Metohiji? Dobili smo... Da li je nekad neko značajan u političkom smislu i od uticaja došao na promociju tvoje knjige? Na promociju ne, ali dobili smo od Kancelarije za Kosovo i Metohiju da je knjiga od nacionalnog značaja zbog snimanja filma i da
daju preporuku da nas podrže ukoliko dođe do snimanja tog filma. Kada je to bilo? Kad je Aleksandar Vulin bio predsednik i na tome sam mu izuzetno zahvalan. Tako da... I ništa više, jel? Ne. Sami radimo, ali mislim, na značaju ništa manjem. Da li su možda biblioteke otkupljivale knjigu? Ne, na nijednom otkupu nisam prošao, jer uglavnom se kupuju izdanja iz Hrvatske i Slovenije. Valjda im je to savremenije, modernije. U preko 100 biblioteka smo mi imali promociju. Ljudi jednostavno ne dobijaju knjigu, oni je kupuju od nas. Lično, zato što neko nije shvatio da ova knjiga treba da se kupi na otkupu publikacija u ogromnom tiražu za sve biblioteke u Srbiji. Ali kažem, ispravimo mi tu grešku, kupuju biblioteke pojedinačno, tako da mislim da imamo u većini biblioteka. Znači, sada će Srpsko srce Johanovo imati priliku da se prikaže Rimu, je li tako? Da, mi smo imali prošle godine, zahvaljujući našim prijateljima, braći iz Italije, najviše predsjedniku u udruženju Srba Dušanu Aleksiću, imali smo gostovanje u 4 grada, te smo predstavili ovaj roman i to je bila srpska publika. A sad se nadam zbog ovog italijanskog prevoda da ćemo krenuti od Rima, pa ja mislim na što više mesta da se čuje ta priča na italijanskom, jer ipak mnogo znači kad su dve istine u jednoj knjizi. Ona piše o Francuzu, ja o Nemcu i mislim da će to možda tamo i da bude izuzetno dobro primljeno. Ko što je u Rusiji. Jer imali su oni probleme i sa vojskom njihovom i sa šiktarom. Nismo se u ovom razgovoru dotakli mnogo onoga što ti najviše voliš, poezije, izuzev što smo spomenuli pesmu. Imali neka zbirka koja je tebi posebno draga? Vitez možda... Plemeniti Vitez od Kosmeta, to mi je prva i najdraža zbirka. Jer tu sam sav bol onaj koji osjećam. To je bilo u stvari... Pa to je potrebno pesniku, potrebno, jer ne možete nositi toliki bol u sebi. Jesi ti 99. došao ranije? Ne, mi smo pobegli od Srba 74. godine. Mog oca su optužili da je velikosrpski nacionalista, jer je te 74. kada je taj ustav donesen govorio šta će da bude sa Srbima, jednostavno su ga proterali s Kosova i Metohije, spremili smo u hapšenje neko, došli smo u Beograd. Tu se tata krio jedno 6 meseci dok nije to leglo malo. On je isto književnik, novinar i, nažalost, svi koji su pričali o tome šta će se dogoditi na Kosovo i Metohiji su jednostavno ostanjani da ne bi čuvalo se to bratstvo jedinstvo. Hiljade delegacije sa Kosovo i Metohije dolazilo u Beograd da se žali, da priča šta se dešava dole. Niko nije hteo da ih čuje zbog toga. Znaš, dole žensko dete nije smelo da izađe među šiptare. Svesno si toga. Znaš, komšije kako su. Oni sa svim komšijama su super, ali na koga se nameraće da me kupe zemlju? Protiv njega su. I onda kad se on požali Srbima, vidite šta mi rade, Srbi mu kažu, gde oni dolaze na mobu, pozajmljuju. Znači, sa celim selom su super, ali kuću na koju se nameraće, jednog odvoje, jednog po jednog. I kad dođe do pola sela, prve kuće plaćaju skupo, kad dođe do pola sela, već tu pada cena ispod realne, a ovi što ostanu 300 beži bez obzira i bez ikakve prodaje. Tako da, kod nas su probali 2 puta u selu da kupe kuću, oba puta je slučajno zapaljena ta kuća, tako da nije nijedan šiptar došao. I nema ga ni danas, ali nema ni Srba, što je žalosno. Samo starci su ostali. Da li se nadaš da ćemo doživeti povratak? Ne, nadam se, ja znam da ćemo se vratiti. Ja sam dole stalno, mislim. Metohija je nešto što je zapisano u knjigama. I ta crkvena zemlja je neotuđiva, niti može se. Mogu svi Srbi da prodaju zemlju, Metoh ostaje. Kao vrednost. Ali ja kažem, kako su dobili tu na silu, okupacijom, tako će biti i vraćeno. Jednostavno, ne možete proterati tolike ljude na pravdi Boga. Mogu zato sad što je sila u njihovim rukama, ali to je trenutno. Sila neće biti stalno u njihovim rukama. Nadamo se. Naš razgovor se polako primiče kraju. Predlažem da čujemo jednu od tvojih omiljenih pesama.
Pa evo, završit ćemo onda taj razgovor. Hvala ti na tome što mogu da kažem pesmu. Završit ćemo Šarovom. To je pesma koju sam posvetio mom Šarovu. Čovek kad gubi nešto u životu, pokušava da mu nađe manu, kako nije valjalo, da lakše podnese taj gubitak. Tako sam ja i za ovo što su neki gubili, pokušao da im nađem, a za Šarova nisam uspio i to sam dao u pesmu. Nemam ni kuću, srušena osta, trošna je bila, ko velim ja, gradu srušiše 4 mosta, pa vidi opet blista i sja. Nemam ni njivu, oteo skot, premda i nije bila plodna, gaji šumarak dokle je plot, a zemlja smonica nije baš rodna. Kola sam imao, uzeo gad, a od istotka kože i klima, ali sam ipak shvatio sad, teže je palio kad dođe zima. Zamakli tek smo iz našeg sela, kad hovarda zveri nagadnu banu, plakala tad je kolona cela, nestade selo u jednom danu. Počeli redom sve da pale, krenuli najpre od krova, a onda su dole iza štale naleteli na Šarova. Kidisa olajao je, sa njima se tuko, zlotvore je uvek prepoznati znao, a laveži njegov tek onda zamuko, kraj bunara mrtav kad je pao. Biće još kuća, njiva i kola, pa sve to čovek stvara, ali nikad više toliko bola i nikad više Šarova stara. Dušu još imam, ranjenu samo, srećan što nisam i bez nje ostao, poruku šaljem zverima tamo, neka vam bude od Boga prosto. Praštam vam kuću, njivu i kola, za vašu dušu palim sveću, praštam vam čak i trenutke bola, ali vam Šarova oprostiti neću. Thank you.